Zato mi je zadovoljstvo da je danas sa nama Milanka Mara Karić, počasna predsjednica Fondacije Braća Karić i osnivač Univerziteta Braća Karić. Dobrodošla, Milanka. Hvala, bolje vas našla. I kada je ova tema u pitanju, da kažem, majka 4 dece i baka 7 unučadi. I 8 na putu. I 8 je uskoro tu. Pa hvala Bogu. Ovih dana. Da. Milanka, da li su vaša deca dovoljno bila dole u Peći, na Kosovu? Jesu li stigla da budu u prirodi? Uopšte, kako ste vi se izneli sa 4 dece dok su još bili mali, dok nisu bili samostalni kao danas? Naša deca su zaista odrasla u jednoj predivnoj sredini. Uvek su bili u prirodi. I ovo mi se sviđa, ovo je zaista pravi način i najlepši način odrastanja dece. U prirodi, ukoliko je to moguće. Naravno, za neke možda nije. Ali mislim da jeste, jer bez obzira gde god da živite, uvek možete da odete u park, možete da odete na selo, da obiđete neke prijatelje, poznanike i da deca u stvari osete prirodu, jer od nje sve kreće. A naša deca su se rodila u Peći, živjeli smo tamo dosta dugo, dok nismo se preselili u Beograd, ali smo vrlo brzo prešli u London i tamo smo imali jedno lepo, veliko isto tako imanje, gde su oni jurili neke divlje patke, imali smo jelene, ne znam, sadili baštu, lovili ribu, tako da, mislim, naša deca su vrlo lepo odrasla, to moram da kažem, bez obzira imali mi, nemali, to uopšte nema nikakve veze, jer smo ih mi vaspitavali uvek da budu onako jako nogama na zemlji, da poštuju sve ljude, da se, na primer, pre svega žrtvuju jedni za druge. Ne u tom lošem smislu reči, nego da budu uvek tu jedni za druge i da čine jedni drugima. Dakle, da budu povezani na taj način da ništa ne treba da stane između njih što se ne bi moglo rešiti. Tako da su oni to nekako, možda i to nekako i poteklo iz te sredine u kojoj smo odrasli i mi i oni. Peć je zaista divan grad, jedan kraljevski grad, jer je prizren carski, a ja kažem Peć je kraljevski grad, tako se time hvalim i dičim. Ovako kad vi to kažete, to zvuči stvarno idilično. Međutim, da li deca stvarno, kako se postiže da deca ne budu jedan na drugog, da tako kažem, ljubomorno, odnosno posesivna, kako on može, kako ja mogu, a da njemu si pustila, a njega više voliš? Ima li toga? Jeste imali toga? Ne, kod naše dece nije toga bilo. Zaista, ja vam kažem, zaista svima smo pružali jednako. Na primjer, u Londonu, kada su došli, bez obzira, oni su pohađali jednu od najboljih škola. Međutim, sećam se vrlo upečatljivo kada smo hteli da im damo neki dinar, neku funtu za školu. Naša deca su rekla, mama, ne, samo 1 funta. To je dovoljno, to naši svi drugari imaju 1 funtu, to je dovoljno za doručak ili ne znam šta već, za džeparac. Znači, taj sistem vaspitanja u to vreme, što ne znam da li je sada takva situacija, nisam baš sigurna, nekako mi se sve izmenilo i promenilo na gore. O tome ćemo baš da pričamo, jer neki roditelji prezaštićuju, a neki zanemaruju. A šta vi kažete, Maro, neki roditelji razdvajaju decu? Pa ima ih, znam. A bake naročito? A bake naročito. Ali kažem, na primjer, moje su ćerke uvek se onako malo šalile na račun brata, jer jedan brat, pa ja, mama, samo brata gleda. A kao nas ne. Istina, ja uvek... A ne baš je drugi? Ne baš je prvi. Ne baš je najstariji? Najstariji. Ali, na primjer, Danica, pošto je najmlađa, ona se uvek žala, jao, jeste, ja sam najmlađa, pa uvek meni ništa, kao i tako to. Ali to su sve bile nekako primjedbe kroz šalu. Nikada to nije bilo ozbiljno. Mislite da nisu oni zaista imali neku... Možda se to i dešavalo, ali to je život. A kažite mi koliko je Bogoljub bio prisutan? Mislim, on je, Bogoljub Karić, vaš suprug je poznati biznismen, pa je bio i u politici. Da li je on vama nekada falio da to 4 dece, da kažem, disciplinuje, da vam pomogne? Mi smo uvek delili obavezu roditeljstva, ne obavezu, nego to zadovoljstvo. Zaista je on bio uvek sa mnom i što je najbitnije, on je zaista uvek najviše razgovarao sa decom. Otvoreno. Ja sam malo strožija bila, što nije dobro. Danas mislim da to nije dobro. A on je uvek otvoreno razgovarao, posebno sa ćerkama. I razgovarao sa njima o intimnim stvarima, uvek. Njemu su se otvarale naše ćerke uvek, o svemu. I mislim da je u tome poenta da imate jedan odnos drugarski sa decom, da gradite taj lep odnos, da vam se deca otvaraju i pričaju. Mi smo razgovarali o tome šta se dešava, šta se desilo danas u školi,
s kim si bila, jesi se zaljubila i tako da je Dana uvek objavljivala svom tati gde se i kad se zaljubila. Tako da je to bilo divno. Ja sam bila malo strožija i sada kažu deca, mama je bila uvek tu strožija, ali valjda to je dobro, znate, mora neko da bude malo strožija, a neko da popušta. Tako je. Kako oni pobede? Da li oni, to je vaš dobar primjer, braće Karić, da li se zna ko donosi odluke i da li se neka hijerarhija zna? Jer je meni to deluje fascinantno. U stvari, znate šta, srpska braća, pomoz Bože da se Srbi slože. Znate, i kod nas je to tabu tema u porodicama. U porodici našoj, pošto smo mi tradicionalna porodica, definitivno verujuća, zna se ko je glavni, najstariji. Dok je bio otac, to je bio on. Pa onda majka, pa onda Sreten, počevši naš. Ali svi su počevši već. Ali u poslovnom smislu Bogoljub je bio prvi i uvijek je on bio taj koji donosi odluke. I to se znalo. Mislim, postoji neki porodični ustav, da tako kažem, mi ga tako zovemo, gde se držimo potpuno tradicije, dakle naše srpske, svetosavske tradicije, kako se ljudi poštuju u okviru porodice. Dakle, morate svi biti za jednog. Morate se nekako tolerisati jedni drugi, jer svi smo različiti i svi nekako imamo neke svoje mane, normalno, pored vrlina. Ali uvek treba shvatiti čoveka, jer kada razmišljate i o tom čoveku i shvatite njegovu ličnost, bit će vam mnogo lakše i prevazići ćete sve probleme ili neke nesuglasice. Tako da mi na tome insistiramo, tako smo učili decu i oni svoju decu i Bogu hvala. Eto, tako su zaista svi nekako, neću reći da je sve idealno. Naravno da nije sve idealno, ali u odnosu na situaciju uopšte u svetu i kod nas i u većini zemalja, porodica je u velikoj krizi, što je najveći problem, meni se čini. Ja mislim, to je moj stav i naše porodice, da je to najveći problem naše zemlje. Mi mislimo o sebi, pre svega o svom narodu i o svojoj državi. I mislimo da treba najviše i akcenat staviti na jačanje porodice. Tako je. Upravo sada, u ovom momentu, kada su na snazi nekakve druge opcije ili druge namene. Da, pričat ćemo još o tome. Milanka, zanimljivo je, vaša deca su zaista, hvala Bogu, imala jedan privilegovan život. Iako ste vi njih gledali da, kako da kažem, držite u normali. Da li su oni svesni, kako vam se čini kad su bili mali i sada, da li su oni bili svesni koliko su blagosloveni da žive tako lepo? Zaista su svesni, ali kad kažete da su živjeli privilegovano u smislu bogatstva kojom su okruženi. U smislu bogatstva, moram da vam kažem da smo mi ostali isti, nezavisno od toga koliko smo napredovali u biznisu ili uopšte u tom smislu. Deca su ostala ista. Mi smo ih vaspitavali da se prema svima ponašaju isto. Prema onoj našoj ženi koja ih čuva, da je poštuju kao što poštuju mene ili svog oca, da poštuju, ne znam, kafe kuvaricu u školi ili tako dalje. Tako da su naša deca zaista, ja sad ne mogu da budem, ne mogu sad, kako da kažem, da ne budem previše subjektivna, ali zaista su deca odrasla u jedne izvanredne, divne ljude. Ja mogu to da posvedočim, jer ih poznajem. poznajem. Nedavno je, vi ih znate, ali nedavno, evo, drugarica mog sina je došla, koja je inače advokat sada, divna, družili su se godinama, on sad ima 2 dece, on ima sad će drugo. Ona je došla nama i meni i Bogoljubu rekla, izvinite, ja moram da vas pitam, kako ste vi uopšte uspeli da odgajite ovako dobru decu? Ja ne mogu da verujem. Kaže, kako je to moguće? Šta ste vi to radili? Kažem, pa ne znam, mislim, šta smo radili? Znači, vaspitavali smo ih onako u duhu tradicije, onako kako smo navikli od svojih roditelja iz sredine iz koje smo potekli, iz Pećke patrijaršije. Drugim rečima, vi ste ličili na svoje roditelje i oni liče na svoje roditelje. Naravno. Nisu bili u otporu svojim roditeljima. Svi imaju neke svoje afinitete, svaki ima neku svoju misao, svako ima neku svoju želju, naravno, ali kada svi popričamo o tom nečem zajedničkom, o nečemu što, ili svi diskutujemo na temu jedne, recimo, želje nekog deteta, onda svi dođemo do nekog zajedničkog zaključka i onda kažu da, upravu ste, mama ili tata ili ti Nedo, Jelena, ta Nebojša i dođemo do nekog sklada. Da, znači nema ono ajde ćuti, nije tako, kako ja kažem tako je. Ne, ali slušajte da vam kažem, u našoj, kako da kažem, genetici je uvek taj neki borbeni duh. I svi nešto galame, viču, pričaju, svi se nešto bore da dođu do reči i da budu oni ti koji će
reći i koju će presuditi negde i nešto. Međutim, uvek saslušaju nas, roditelji, na kraju se pomire da je, ne znam, kada mi kažemo svoje mišljenje, onda je to mišljenje opšte prihvaćeno. Da. Hvala Bogu da je tako. Da li ste vi imali utisak ponekad i zebnju, kao da li sam dobra majka, da li je ovo pristup kako treba, da li sam možda previše stroga ili da li sam možda negde pogrešila? Da li vas je nekad morila? Ja sam uvek razmišljala o tome, ja Bože, kad sam malo strožije ili kad, ne Bože, retko sam ih udarila, ali desilo se i to. To je ono vreme dok još nije bilo zabranjeno. Mislim, sa protića. Ali retko je to bilo, ali desilo se, na primjer, i to. I onda sam žalila zbog toga. Ili kad budem, kad im vičem zbog bilo čega, kad ih kažnjavam, na primjer, nećete danas moći to i to, jer niste bili dobri. Poslije sam žalila zbog toga. Možda je to bilo dobro, sad ne znam. Vas grizla savjest. Ali uvek sam mislila da mogu da budem mnogo bolja i da nisam nešto dobro uradila. I danas sam takva. Mislim, ja sam uvijek takva da smatram da mogu nešto mnogo bolje, da sam trebala mnogo bolje, da ovo nije bilo dobro, trebala sam ovako ili onako. Takva sam po prirodi, tako da često mi se to dešavalo. Treba pratiti svoju decu, svako od njih ima svoju ličnost i razvija svoju ličnost već od malih nogu. Treba podržati dete, treba se baviti decom, treba biti s njima, koliko god je to moguće više. Ali, s druge strane, mislim da treba iskontrolisati svoju decu definitivno, jer je danas takvo vreme da, mislim, na sredinu, na društvu u kojem se oni kreću, razvijaju. Mislim da tu treba mnogo pažnje posvetiti, iskontrolisati do nekog perioda kada se oni razviju u prave ličnosti. Svakako vreme koje posvetite svoje deci je najbitnije i podrška koju im dajete. Jer ne treba ih preterano kritikovati. Drugim rečima, ne treba decu preterano kritikovati. Jer svi oni već od malena razviju svoju ličnost i idu dalje. Ali vi ste samo tu da ih usmeravate i da im date podršku. Tako je. Ali naravno da se bavite svojom decom. To je najbitnije. Ja sam sada htjela samo još da se nadovežem na ovu vašu priču o toj knjizi i toj Politika za decu. Devojci koja je sada napravila svoju knjigu. Pa sam samo htjela da kažem da sam ja došla na ideju također da napravim ja jednu knjigu, da napišem jednu knjigu o tome kako smo mi vaspitavali decu na tradicionalan način, onako kako su to radile naše bake. I što mi je onako jako lepo bilo za poslednji rođendan, moja deca su napravila knjigu o meni, svojoj mami, i nazvali su je Filigranska duša. I još su tražili da se ta knjiga promoviše na sajmu. Kažem, nemojte, to je sad samo za nas. A sada pišu o svom tati i tako to. Dobro, tata je promovisao knjigu. Tako da, divne te stvari. Recimo, to je za mene bio najlepši doživljaj i događaj u mom životu i najveći poklon koji sam dobila ikada za ovaj rođendan, moj 65. Srećan rođendan. I kako su oni shvatili vašu dušu, što je jako važno, koja je nežna i tako tanana, previše ga. Idealno 2 sina i 2 ćerke. Jel da? Ali da vam kažem, samo ako dozvolite mali jedan savjet, predlog, koji sam ja uvela, na primjer, pošto imamo Svetu nedelju, od 9 u subotu do 9 uveče nedelja, nema telefona, nema interneta, nema ničega. Posvećeni smo jedni drugim. Porodični ručak. Ovo je odlično uputstvo. I tako. Jer je danas borba za